si više perverzna ili romantična? Čisto... Da, Čemu sad to pitanje? Saznaj Mora. sam. Pa znam, sigurno. Ja mislim da si ti romantična i perverzna. 7. dolazimo u Beograd. Kad? 7. 7. kog? novembra. Ozbiljno? Ma ima neki skup na trovo, ono. Ali ne znam da li će doći. Što to? Što sve to? Čekaj, dolaziš u sredu u Novi Sad ili u Beograd? Beograd. Nisi mi javila nigde, šta kako to sad? To je za 5 dana. A ne znam da li će ići, zato što je baš tako skoro. Nismo ni mi znali ono da će biti. Pa dođi čovječe. A ne znam. Mislim, ja sad imam ovaj cijeli tjedan slobodno, ali onaj tamo imam puno ispita pa ne mogu. Vakcinisan da možeš doći u Srbiju kako hoćeš, jel? A znam. Ali ono, ne znam, treba vidjeti za avion i to sve, znaš, ono. To mi se ne da, lijena sam za to. Pa dođi čoveče, jebote ledi. Ja sam u Novom Sadu, ja sam sat vremena od tebe. Znam, ja bila sam ja i u Beogradu i Novom Sadu sam bila slala. A što nećeš da dođeš, kao mrzite nešto? Ma, znaš što, prebrzo su, preskoro su oni to, kako se to kaže, oglasili da ima trku. Ja od sutra, vjerovatno od danas krećem trovo. Da, krećem trovo. Pa su mene zvali, nisu me zvali još. Niste još zvali, a ti čekaš da te zovu ko muže, jel? Ja sam ko muže.